Ne pratim ovo, čekaj, čekaj. Gledaj kakav ima čovječ ovo. Samo da mu čujem zvuk malo. Ovo je zeleno, vidi ga stoji. Gledaj. Šta stoji sad matrak jedan? Ja znam. Evo da ide. Straka sa ovim malucom. Da. Tako ti je kad voziš skupo auto, onda te... Ovaj neće da dadne gas. Ovaj ga štedi. Ti znaj mi ga uzao ga na rentakar možda tamo. Koliko i košta ovo auto da se uzme na rentakar? Na rentakar? Nije ovo jeftino. Mogao bi možda... Ovaj se zove teo sa onim džipom. Mogao bi možda dvije lancije da kupiš sa... Da ga koliko pređem? Će... Nemoj, nemoj. Ajde da ga pređem. Nemoj, nemoj. Eto, možemo sada kažemo, Ford Focus brži je... Brži smo od Ferrarija. Brži smo od Ferrarija. Dobro.